Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u novu i treću epizodu A Way Out-a, da ne kažemo bežanja iz zatvora, sa mnom i sa Nedom, i da vidimo da li će Neda uspeti i da li je u stvari naučila da vozi. Da, da li ću da slušim stereotip, ne slušim, nego slušim stereotip o tome da žene ne znaju da voze. Idemo polako. Može, znači, ja se sakrijem. Ti se samo sakri. E šta si mi rekao, da idem levo ili desno? Vozi. Samo daj malo gasa, nemoj da se plašiš. Ma dam ja gasa, čoveče, ali ako ga preteram, odmah... Neće oni ništa sve dok ne klikne šeje. Levo idem. Vati levo. You got this, baby. Jesi ti to mene nazvao baby? Get out of the way. Možda i jesam, da. Watch out for that car. Ne znam koliko imam levo. Piči. To, vozi. Bravo. Dalje polako, Milanče, nego da se slupam kao malo. Vati desnu stranu. To je bravo, ne daj sad ga, slobodno. Nisi, nemoj je, samo dablove. Ma kakovo je? Ne pada mi na pamet. Bravo, Neda. Dobro, znači izgleda da je bilo potrebno samo malo više koncentracije. Idemo. Evo, ne možeš da nudriš. Ne, nisam ništa sad ja uradila. Dobro. Vozi, Neda, stojiš u mjestu. Pa ne mogu. Jel vidiš ti moj deo ekrana? Vidim, nego nisam. Niko nije, bre, opusti se. Samo ja i moj brat što bežemo iz zatvora. Sad pun gas, e. Kuda? Skreći! Okej, možda si tu da trebala. Bravo, Neto, bravo. Jel ti voziš? Vozim, bato, kuda? Uopa! Dobre. Trebalo, Milanče, šta je dobro, bre? Jesi ti vozila? Jesam. Ti si ovo izvozala? Pa držala sam. Zvašla nisi malo pre? Pa gdje smijem da vozim tako malo pre? Razumeš? Opa. E, sve u redu, nikom ništa, ovo je... Jao, pustili kerove na nas, bože. Pustili kerove, znaš? Koja sam ja, a ovo? Ne, ti i ja smo se rastali. Izgleda. Mislim da tebe gađaju. Naći ćemo, šta mene gađaju, što uvek mene gađaju. Ništa, trčimo, sad ćemo da vidimo. Ja, Milanče, ja sam sad pod tenzijom, uopšte ne znam šta da radim. A, evo smo. Isekao sam se. E, Nedo, ja sam skočio dole, ostavio sam te. Pojede me, kjer. Kako si me isekla? Aj sad, Nedo. E, sad je, brate, sad je, što brže. Sada radim, pa pritiskam, beži bre. Čutila si kucu, ja sam pao, sad sam se gledao tvoj screen. A, opet, jao, dokle više, ne mogu. Tako ja sam skočio. Bre. Bravo, kralju, evo imaćeš dole na dudu da klikneš space da skočiš. E. Šta da kliknem, e. Space. Bravo. Opa, ide, slow motion. Drži! Drži, Milanče! Ne, Nedo! A ona meni govori, drži. Ništa, idemo opet. Opet s ovim kerom. Ja ne mogu više ovu teziju. Ja ne mogu. Ajde, sad ja. Znači, space. Space na kraju. I onda levi. O moj Bože. Ajde. Odmah levi, ajde slow motion. Pa držim ga. Ajde. Evo ga, molim te. Bravo, to je to. Znaš, ono stvaranje Isusa, Nokia, connecting people. Ajde. Jao, Bože. Jao, ovo je bilo tenzično. Šta je bilo? Šta je bilo kerovi, bre? Šutila si ovu kucu. Ma baš me boli uvo, poujela me za ruku, a i malo pre za vrat. Šta si? Vidite kako je. Ovo ovdje. O, ovo je neki dragulj. Dijamant. Nešto mi je crno za dijamant, mada možda je do svetla. Ojo! Ovaj Beograd na vojni. Su ovo neke arapske pare, sad ćemo da vidimo. A, ovo si ti. Si radio neke mutne radnje, a? Pa je zegi. Ti derma kul. An, rekao ti je da si sladak. I da mu se sviđa tvoja riđa kosa.
A to je Harvey. Evo ga, Harvey. A, tu si, Leo. Look, take the deal or stop wasting my time. Kako si opasan, bože, bože. E, sad kad bude čuo, ima da skapira da ozimo da mu isteglimo trepavice. Ima da skonta koliko je sad. Ček da vidimo šta se desilo. Mnogo se psuje ovde, znaš. A i ti si neki mafijaš ovde, znaš? Čim imaš sluge? Pošteno. A pustio si i čebence ovde, grudno. So you decided? Yes. Price down or no deal? Okay. Price down, no deal. No deal. Opa! Ti si ubio Harvija. Šta? Nedo, ovo je Harvij. Ovo nisam ja. Harvij je sad rekao svojim ljudima... Ja sam plava. Ko prizna plava mu se prašta? Plava, da... plava. Učinilo evo smo mi, da ono nisam ti... ja, ti si mislila sam... Ne. Pa mislila sam imate istu frizuru, čoveče. Ne, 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 ja, to ne je Harvij. I Harvij, sad su rekli Harviju, e, znaš, njih dvojica su pobegli i on je bio ona, nađite ih. Aha, dobro. I onda će ona oprostit. I... Ništa, oprostimo ti. Produkcija, možemo da je oprostimo, produkcija. Molim vas, okay. Hvala. Produkcija je dala odobrenje, tako da možeš. O, ajmo, Tarzane, gde ćemo sada? Evo, i oni su gladni. Ajde. But I definitely eat it. Ajde, ćemo tamo, ajde. Ajde. Anyway, mislim, baš je lepo vreme. Da, ajde malo. E, pa kao kod nas, padala kiša i sad je sunce. Tako je. Posle kiše dođe sunce. A da nema kiše ne bi bilo duge. A duga je lepa ko voli. Gde ćemo? Gde ćemo? To je neka pesma ili si... To sam ja sad nešto... Freestyle neki odradila. A freestyle, okej. Okay. Ajde, ajmo da vidimo. Ako bude neka buba ovde, znaš da ću... Op, op, skoči! Skoči! Možeš da poučiš nam dole da ti izađe da vidiš space. Eto, ajde. Bravo. Bravo. Prebila si taj space. Šta on meni tu kao neće? Ajmo malo da požurimo. Dobro je, dobro je. Ovo mom opet dezorijentacija. Gde sam ja? Aha, tu. Okej. Okay. Šta, aha, ovde E? Šta ću ovde da uradim? Evo me, tu sam ti pomognem. Tako je, bre, opet zajedničke snage. Timber! Bravo, bravo! Ja vreme nisam pustio. Nema veze, računaj još jedno 40-ak. Tako, 45, 40, 45, dobro. Ajde. Nešto izgubljeno, a? A? Imamo isti kajš. Da. A gladni smo, pa jeste šta smo sve uradili, nemoguće da nismo gladni, treba nam malo snage. Ja bio gladno 17 puta. Ajde, hoćemo da lovimo ribu neku rukom, kao ovi u Survivoru. Jeste sad. Sad ćeš da... A gledaj stvarno! A bre. Šta, survival game? Splash. Ne. Pa piše mi splash. Slušaj, slušaj, slušaj ovako. Stani tu i slashuj da ih nabijemo sve u ovaj jedan ugao. Koji ugao ćeš? Ovdje. Ajde. Prske, ajde. Eto, bro. Ajde, bre. Tu sam, tu sam. Ribica, ribica, mala. Ribica. To ti to, bravo, bravo, bravo. Ovo je jedna nestala. Jel možda ih uhoćiš? Ne, ja. Nemam čime. Pa gde su sada? Aha, moram da kraftujem spear. Da, okej, nema logike da hvatamo rukama, stvarno. Pa dobro, ja sam se malo šalila. A s čime ćemo da ih hvatamo? Ajde. Blow. Duni. Duni. Ladno ćemo da kampujemo ovde, znaš. Treba ti drvo, treba ti drveće. I need some more wood for the fire. Pa donesi mi. Gospođo. Šalim se, imaš ovde spear, tako da ti pomalo možda ideš da probaš da uhvatiš nešto. Ajde. I'm gonna need some more wood for the fire. Dobro. Jel si ti po drveće otišao, a? Da, trebalo bi da je to to. Dobro. Ajde uzmem ovo koplje. Dođi ribo! Sad si moja, razumeš? Evo ga, Nedo. Opa! A, moram da je hvatam u brzini. Kako su mi brze kao munje. Dođi, dođi! Zapali vatru. Bravo.
E, a možda, sam, možda moram da se smirim da ona dođe do Ajde, mene. Čekaj, hoćeš, čekaj, sad ću ja da igurim ka tebi. Ajde. Beš, bižite tamo. Ajde, napadaj. Ajde! Tu, tu, bravo, bravo. Neće, a? Neće. Desu, evo su vamo, dođi. Hoćeš tu da je hvatam, a? Kako smiješno splešuje. Iza tebe, iza tebe imaš, iza tebe imaš. De? Aha. E. Dođi bre, kad ti kažem, evo dođi. Evo Kaže almost. Bože, koliko glupe ribe, znaš? Vidim da je najteži deo nama igrice da uhvatimo ribu, da jedemo. Tako je, bukvalo, ne moram ni da jedem. Aj, ne znam otkud ribu ovako malo... Ajde, ajde, splash. Ajde, nabadaj je. Ma nabadam je, ne vidim je više. Čekaj, idem ja da probam da uzmem spear pa da zajedničkim snagama. E, ali imamo još jedno. Mogu da napravim, ja mislim. E, mogu craft spear, okej. Pa ne kapiram, a možda stvarno moraš da je splashuješ ka meni. Dobro. Uma. Dođi bre ovamo kad ti kaže. Reši! Ajde, spoj si. No, uhvatila si? Uhvatila sam ribu bre, reši ribu. Ajde sad ti još jednu. Reši ribu. Čekaj. Što bi rekao Čoda, reši giricu bre. Jel da je stavljam na vatru, a šta misliš? Možeš. Neće me čekaš, a? Tako, a? Pa ne, ja da spremim jednu, da vidimo kako funkcioniš. Ne, sve okej, sve mi jasno. Dobro, Ned. Pržim je, a? Ne pržim je, nego kao roštiljam ribu, brat. Ja ne mogu. Da, ti meni treba tvoja pomoć. A gdje dostavim ja ovu ribu? Ne znam, misliš. Nemoj da mi je pojede neki, brate, vuk iz šume. Čekaj da je spržim. I koliko se ovo dugo dešava? Catch one fish each. E, mora to, vidiš. Pa ti si uhvatila jednu, ja trebam sad drugu. Pa znam, ali ne znam gdje da je ostavim dok tebe čekam. Ostavi, a? Nemoj da mi ukrade neku tu ribu, nemoj da mi se zakoprca, šta da radim onda? Ako se zakoprca, ako se vrati u ovo jezerče... Slušaj, desno idi. Ubiću i tebe i ribu, samo da znaš. To. Dobro, neće valjda niko. E, ali mora svako. A ja ću da uhvatim onda tri ako treba. Ne, jednu moraš da uhvatiš. To. Ajde. Vidi, da si nabola ti još jednu, ja bi baš upao depresiju. E, a mogu ja negdje da ostavim ovo koplje da bi možeš, mogla da ih splašam ka tebi? Ja ne znam zašto ja mislim da... Upravo klikćem desni klik i pokušam... Ne znam kako... Ostavi! Kako ćeš skupovat, da nanišanim? Ne mogu da ostavim me, znaš. Strašno. Nema da ga nišaniš. Almost. Koliko sam dobro u ovom fatanju riba. Koliko su dobro radili ovu vodu. A? Ajde, nabadajte ribe. Evo što mene, kod mene? A daj, pa nije fair pa... Pa ja ih teram ka tebi. To! Bravo bre, ajmo damo da ih pržimo bre. Preznojio sam, sigurno sam ribu uhvatio. Nemoj uopšte mi se stresiraš, molim te. Ajmo vamo da je pržimo, deo na moja, ako mi se nije... Jel mi pobegla da ubijem? Nije, pa iskreno bilo bi malo čudno da ti pobegla, slažeš se? Ubiću, a pa ja smrtva. A možda i nije. Znaš ono kad upecaju ribu pa se ona ovako I dalje ko prca, da. Jest. E, da vidimo sad šta će da se desi. Sad kao opet neka bonding atmosfera, malo je romantično, Milanče, samo da znaš. Ovo ja pljujem, baš sam nevaspitana. A prijatno. A prijatno, jako. Nemoj više, stvarno sam seljak. Šta lažeš, Milanče? Ti si mi sad neki pametan ovdje. Spitting some facts. Something I didn't do. So you're innocent, huh? Aha, opet se sad bondujemo ovdje, a... Dokle više. Yes. Yeah, sure you are. Ti baš izaš ko neko je nevin. You got any? Ja ili Leo? A wife. I hope. Oh, kako tužno. A wife, I hope. Me too. Dobro. And a kid. Imam sina, bre, tako je prvo, pa muško, bre. Bravo. Obilić, mali. Pa dobro, pa šta ima vez? Slažem se, treba. Okej. Čitam. Ajmo. Opet raste bes, raste tenzija. To je to, dobili smo motivaciju. Ajde. Look, Vincent. I need to know what your story with Harvey is. Ajde, ispričaj mi, šta si se stresio. Evo, čekaj. Ajde. All right. I was a regular guy,
with a boring bank job. Računovođa. One day my brother brings in a new club. Klasika. Harvey. Mogao bi film o ovome, znaš. Money laundering. Yeah. A ja se kao razumem u ekonomiju. But Harvey just kept coming in with more and more cash and I couldn't handle it. It was too risky. So I told him I wanted out. Pa nisi baš bio innocent, znaš. He killed my brother. Opa. As a warning. Pa dobro, nije tebe, šta? After that I lost it. Nice. I planned on killing him. But the son of a bitch pinned it all on me. Namestio ti, brate, namestio ti. Sredio ga. A ja to nisam uradio. Wow. Wow. That's fucking rough, man. Kako sam saosećajan. Yeah. Empatija na nivou. Da, da. Sorry. Opušteno. So, ćeš da pustiš i suzu? Fuck me over, that's for sure. Okej, možemo da čujemo kako pričate o tome već 2 sata. Opa, traže nas. Šta oni očekuju, ble, tu prže ribu i onda kao sad, kao on ne. Kao ništa, kao otišli oni. I još zapalili vatru. Yes, aj kod je bežanje iz zatvora laka stvar, ajci, molim ti. A što ti imaš šulju, a imam ovu majčicu glupu? Dobro, pa nemaš onu majicu, bijem ženu, bijem decu. Imam ispod ove glupe majčice. Pa ne vidi se. Sve sam snimila sam ja. Ali i ove zulufe bi da rešim. Znači, to stvarno više ne mogu da trpim. O, sad malo prolazimo kroz neko seno, tajge, pampas. E, znaš ti šta je pampas, Milanče? Naravno. Možda se i ne kaže to. Šta? Ništa, ništa, ja sama sa sobom se nešto konsultujem. Samo da imamo kuda ćemo. A mi sad kao znamo kuda idemo, jel? Pa kao znamo, jer kao, znaš. Još se i popričavamo dok radimo kardio. You're actually the first guy who worked in a bank that I've talked to without a gun in my hand. Look at that. Dole desno. You're making progress, Leo. Pa gde ćeš, brate? Kakve su ti to piruetice? A, rekao da palim. Levo, desno, levo, desno. Ajde ovam. Ja sam krenuo raj, levo, desno. Wow, ćemo da ukrademo kuću, mada nije ovo baš kuća. Da ukrademo kuću? Ovo više kao neko skladište. Da ukrademo kuću, ne, da to mi se sviđa. E, nemoj uopšte da mi se smeš. Opa, bravo, bravo, kakvi bicepsi, bre. E, nisu se presvukli 3 dana, Milane. Fuj. Nego što nisu ni jeli ribu. Odvratno, ona riba, odvratno. Naravno, na vestima smo. Pogled ove 2 glavurde ovde, molim te. O, bakutica neka. Bakutica sa šotkom na stolu. Nisam snimila, evo bakutu gleda. Vidi ga ovaj majket. Ima poluostrvo na glavi, pogledaj ga majket. Aha, puška je nazvao Betsy. Puška je zakočena. Old couple. Ma šta ima veze, ajde. Ajde da se bijemo s nekim. Nismo se tukli 20 minuta. Ti ne dostaje batinenje? Da, jako. Ajde! O, Bože. Ajde, molim te, nađi nešto premotavanje neko kad se dešava ovo. Oj, tvoj lik baš ti je nešto najpametniji. Dobro, vidi se da je fino pokošena travama. Uopšte ga ne slušam, razumeš, samo se iznerviram. Release horses. Hoćemo da ih, da pustimo konje da im odvuku pažnju ili babu i dedu da ono uhvatim u čovku. E, a pazi, pošto smo izabrali moj way, kad smo išli preko mosta, ja nisam umela da vozim jedno 23 puta, ajde sad tvoj way, razumeš? Ne, ali moj way je bio da idemo preko mosta. E, onda se ćemo da čokujemo babu i dedu. Ne, u stvari, produkcija, alo? Nema veze, pa ne znaju oni, ajde, ajde. Ajde, da, šta hoćeš, šta hoćeš? Pa ne znam, a realno, zanimljivije cenim da će da bude ako ih budemo... Ajde, ajmo na babu i dedu, bre, ajmo na babu i dedu, bre! Pre svega gospoda i vaspitan i kultur. Ja sam lepo isto vaspitana. Ajde, ajde, ajde. Babo i deda, dobro. Ima deda da nas upuca iz one puške. Na šta će bude onda? Onda smo nadrljali. Sad su jedno 40 metkova. Gde idemo? Vamo. Ajmo unutra. Vodiš put, pazi. Vodim put, ali ćeš da uskočim kroz prozor. Oći, šta me briga. Ajde. A što neću? Opa! Što neću? Ali ovi ljudi s veš mašinama u kuhinji, toga nikad neće... To nikad neće im bude jasno. O, lepo zeleno. Lepo, zeleno. Bakutica, ali spremila nešto, da vidim. Op, op, op. Ma nije ovo ništa. A ovo, puno sudova. O, jesi za viršlu, jel?
Znači, pa ne možemo kobasice, s tim ništa. Dobro. Ajme. Go any closer than this. Čekaj, stani. Evo su tamo, ja šećerajem. A smo se poklopili. A smo se pipnuli guzama. Šta ćemo da radimo sad? Čekaj da smislim. Očajne im ove tapete. Pa gde ćeš, jesi lud? Si ušao? Najluđi sam od svu decu. Šta? Čekaj, stani. Ne! A! Vidjet ćete. Neće. Stani tu da smislim. Ma ne znam gde sam, izgubih se. A? Beži! Dobre, okej. Pa kako ćemo da ih iznabadamo? Okej, ima ovdje da se izađe. Pa deči. Dobro, ja sam izašao napolje. Pa što si izašao napolje, treba da ubijemo babu i dedu. A ne trebamo da ih ubijemo. Aha, okej, pazi ovako. To smo odabrali, ba to. Čekaj. Ajde. Mi trebamo da ih samo prigušimo, ne trebamo da ih ubijemo. Napadamo penzionere. Ajde da ih prigušimo po svetla. Slušaj, ja ću da pozvonim... Da oni otvore, a ja ću da ih napadnem iz WC-a. Čekaj, beži bre, vidi ovog mog, ali je ludnik. A niko tebe ne gura? Pa niko me ne gura, nego sam ja nesposobna. Sad ću da prigušim babu i dedu bre. Samo za te door, pa šta se uplašila? Možda baba hoće da opere ruke pa da je nahvatam ovde. Find a way to ambush them. Ajde, sad ćemo ambush da dobijete iz zasede. Dolaze zajedno ili? Nemam pojma, pa kako ja mogu da vidim, viš da se krijem. Jao. Vidiš kako ti je lepo, sasao 4 smetkova u telo. Pala si ko? Isus. ništa. Ajde, onda opet sve ovo isto. No, ajde isto, samo hoćeš da pustiš mene da sabotiram, a ti da zvoniš. A ja da im zvonim. Ti zvoni, a ja ću da ih hvatam u čuk, može. Pa ja onda nisam morala da uđem ovde, ja mogu obrnuto. Ajde, izađi. Ajde, ti se vrati ovde. Pošto sam ja očigledno nesposobna za ambush, idemo, a gde su im ulazna vrata? Da, iza se vrati. Možeš platiš balkon. Iza, ne da. Što da pratim? Ne, vidjet ćete tu. Pa ubit ću ih, znaš, ne veze, ček nek me roknu pa idemo opet. Ajde, još jednom da me ubiju pa idemo opet. Vidi je baba, molim te, pogledaj. Slušaj, ono će tebe da upuce, jel? Pa koga drugog da upuce? Slušaj. Opet smo izginuli, ništa, daj opet. Slušaj šta ćemo da uradimo, pošto sam vidio da tamo imam ulaz u kuhinju. Dobro. Ti idi pravo tu. Znači ti nastavi pravo da pozvoniš. Pravo, ajde. Ja ću da uskočim kroz prozor i onda ću babu i dedu da... Da. Okej. Tako smo se dogovorili, ubijamo babu i dedu, ajde. Idi levo. Eto su vrata, može? Gde su vrata? Tu. Ring doorbell, aha vidim, ali neću, čekam te. Ajde. Što su ovoj moj savija, razumiješ? Može, ajde, pozvoni. Ima dobije išijas, pogledaj ga, molim. Nešto ne čujem. Ne čuješ sada? Ne. Milanče, pa što sam zvonila? Sad te čujem. Što sam zvonila? De ambush? Evo me, dolazim. A tu si, a šta ja pričam s čovjekom? Ja nosim ovu pušku, tako uvek dobijem napadne. Šta te briga ko sam je? Ne. Ma da. Daj to. Opa, reši dedu. Reši dedu, bre. Smo rešili. Smo ga rešili. I babu i dedu. Tako je, jedan. Samo penzioneri možemo. Opusti se, deda, ajde, bež. Super ste, baš ste slatki. A ja uzela pušku, a ti si ih pobedio, nema vez. Dobre. A što si ti dobila pušku, a ja sam je zaradio? A, brate, ja sam glavna. A samo mi sad reci, šta mi sad treba da radimo? To da se presvučemo. Evidentno da se presvučemo. Ajde, nemoj da smaraš. Ajde da se... Možemo konje da jašemo? Pa, change clothes, get to the track, dobro. Dobro, čekaj da vidim šta je Maji ovdje. Znači da nasrš brkove. Uvek sam najgora, brate, uvek sam najgora. A kuda vam je spavaća soba? Oćemo, u što si dosadan, bože. Stvarno, ovo i ovo možeš da radiš. A gdje, vidiš što imaju bre, ormar sobu bre, ako nemam. Gle ti šta radiš, ćeš da se presvučeš? Kako sam... Milanče? Evo, neću više da gradim, dobro. Jesi pobedio sam sebe, bro. O, vidi me. Kakav si šerif. Alo. Imaš i čuku isto. Aj sa ti. Pa, razumeš da mogu da pratim vreme. Imam zvezdu ovde, super. Znači neka maslinasto zelena. I ogled cipele, molim te. Fuj. A mi zauzet WC da se obrijem konačno. Ček da vidimo što ima ovde. A ja izgledam ko? Ja, muzička kutija. Kako to meni creepy. Balerina, a što ti si se lepše obukao od mene? Ne, misliš li si da to je...
svoje odora. Ajde se zamenimo, dođi sjedi na moje mesto. Ajmo, beži, idemo u get to truck, pa piše. Idemo po tako, možemo kroz prozor da iskočimo, ne, okej. Pa može ako voliš. Ne možeš. Dobro, nećemo, ajde. Idem, samo nisam ja toliko brza. Pa jesam, samo udarim u fotelju. Dobro, dobro. E, Milanče, opet mi se... Aha, zato što držim levo, ništa. A gde ćemo tamo? Imaju svinje. Ma neću svinju, hoću konja. Sad ćemo imati moju konju. Ja idem okolo, baš mi boli uvo. Ajde, idi. Ajde. Saka mi trebaš. Ma šta ti sad? Ne treba ti sada. A gde nam je truck? Vidi krava. Evo ga Njičko, vidi ga. A vidi krava. Hi, buddy. Čekaj. Evo, ja ću da nahranim ovo konje. Ja kao znam kako se zove ova krava. Ko je ovo laž, Igrica? E, beži. No. Aj, mani se krave. Pusti... mani se ove krave, ajmo. A gde duđem ja, Milanče? Ma, evo, ja sam mažim Njičkoje, ti si tela diješ okolo, baš me briga. Dobro, ali vidi, ti se maziš s konjima. Šta ti je, treba da nađemo kamionče neko? Evo me, ajde, dolazim ti pomogu. Pa ne meni da pomogneš, nama da pomogneš, mi smo pa, tim. Pa dobro, to je to. Ali nam treba neko kamionče. Ova baba i deda, ajde se ratno mi pitamo gde je, jer ne razumem. A on je negdje rekao da je video trak, tako da cijenim da smo i mi trebali... Ko je video? Sam ja videla i ste video, vidi koliko... Pa ja to nisam siguran, ali mislim bili smo na istom mjestu. Opa, ajde da se... Ja možemo ovdje parkour, ne možemo, a? Ne može, parkour, to sam vidio ove svinje, fuj. Hey there. Hey there. Ja to ti pričaš s kokoškama samo? Da, omleto ću napraviti. Te nije sramota. Mazim kokošku. Ne da mi parkour ovdje, znaš. Ništa, ajmo okolo, ajmo levo. Pa gdje više da idem levo? Drugo levo. Ja me vidiš? Eto, ajde idemo. Vidim ja tebe, vidim. Idemo tamo gdje si bila. Gdje? Iza ovog. Da, iza barna, iza štale. Dobro. Ovo je bilo najteže nalaženje ičega. Kao čak ne moramo ni da googlamo, opet ne možemo da nađemo. Nismo varali, nego nismo znali šta je nešto da smo morali izgooglamo, sad vidimo kako izgleda. Dođi ovo da radimo. Throw horse shoes. Šarajem svojim. E se takmičimo, a? Da se malo potakmičimo. Hajde imam koliko ću ja da ubacim pa pet. Pa neće. Šta pa? Ne radi mi nešto. Pa zašto ja već bacam? Aha, kao. Uo, sam loš. Ajde samo, aj bolje malo. Aj, imam da čar... Ajde. Neko da mi objasni? E, ja odu da tražim kamionč. Ne mogu, gubim vreme. Ajde, doći. Jel ovo kamion samirac? Šta? 4-4 sam ubao. Šta dešao? Ne, to je traktor. Pa to nam i treba. Pa, jel traktor i trak isto? A gde znam? Uzmi ti gađe potkovice. Gaske, bravo. Možda smo uradili stvar unapred. Možda, u kom smislu? U smislu da možda trak nema goriva. Aha. Ajde. Pa to je što ja razmišljam, razumiješ? Ti stvari razmišljaš van kutije. Tako, out of the box, trebalo mi je, izvini. Doći, gore, uz put. Kao care, znači doći. Kuc. A šta radim ja s ovim gasom? Spustiš Zapalimo babu i dedu tamo. Šta? Ništa, šalila sam se. Šala malo, da, ne vezi, okej. Evo. Ajde, otvorimo. Ajde. Zapalimo babu. Ajde. Jesmo našli džiralicu? Konačno, brate, konačno. Baš je bez veze. Ali ti se slažu za outfite, znaš? Da, a? Ladno, ni točak nemamo. Brate, ne moš pobeći, pa to ti je. It's not like we have a choice. Opet pričam o pola sata. Let's fix it up and we'll be out of here in no time. All right, fine. Gdje da nađemo sad točak? Pitanje je sad. Repair truck. Treba da ga popravim. A šta nam sve treba? Treba nam točak? Točak i imamo ovaj benzin. Treba nam točak, treba nešto da liftujem auto. Evo, rešit ćemo to. O Bože, jel moguće moramo... Dobro, znači treba nam za akumulator... Amburator se kaže. Dobro, rekao si to, beži. Dobro, lag, wrench... dobro, znaš sam ovo da navijamo točak? Da navijamo točak. Da, kada budemo našli. Idi ti pa ga navij tamo. A ti možeš da ga nađeš? Šta da nađem, bre? Točak. Pinch bar. Gde je video? Ček, sad ću da ti pomognem. A, evo ga gore, moraš lopovsku da mi daš. Evo, dobro, samo nabavili smo sve. Ne, možda i ne moraš.
Mislim, moram da ti gurnem. Pa šta sam se zakačila za ovo, šta se? Pa ku klikneš ako ćeš se otkačiš, ku. Ma neću, čekam te da me podigneš, ajde. Ajde. Ajde, potrči malo, potrči. Evo, kardio, ono, bežali smo ajde, toliko. Ajde. Može. Ajde. Nđi, ne! Okej, okay, ništa džira. ajde opet, molim te. Evo. Milanče, znaš koliko smo blizu kraja, ovako te molim. Znači... A ono gde sam vrištala ne mora da se ubaci u program. Ajde, space. Aha, a ne space. Ne, space, nećemo. Aaaa, gde ću ja s ovim? Potočak? Pa gde je? Eno ga lijevo. Lijevo? Da. A, tu si, bre. Ajde. Na ku, jel? Bravo. Ajde. Možeš požuriti malo, spor si, znači on užas. Ja sad moram da se vratim. Šta gleda? Aha, ovaj mu se ne dopada. Ovo je ćelava. Evo je, ovaj ima felnu. Ovaj može, opa! Bravo, mačko malina. Ajde nas. Ajde da se vratim. Opa, ajde sad. Vuči me! Zipline. A možeš ti to malo brže, ne možeš? Mnogo ovo sporo. Ne mogu. Ajde, možeš. Sad padi odmah dole, space klikni. Misliš, a? Da. Ajde, nema, uplašio se. Pogledaj, molim te. Eto, to. Ajde, okay. Brat. Ja sam malo plašio, a da bre, on se plaši visine. Kojim redosledom? Evo ga guma. Ček, nešto se ovdje dešava, de. Evo je guma. Evo, ja sam našao da liftujem. Aha. Ajde. To ćemo prvo da uradimo. Donao sam ono da... Evo ga, čekaj. A hoćeš ja da stavim točak ili hoćeš jedno po jedno? Ti idi po točak. Idi po točak, ajde, požuri. Hoću. E, moj ti meni više požuri. Gde nam fali? Ovdje to mene, desno. Ovo je ruk. Može. Attach tire, izvolite. Ali ja sam sa ovom puškom, mogla sam da je spustim, mi se ne mogu, bukvalno mi je zakačena. Ajde, okay, ljubi brat. Okej, sad moram skruvati na studs. Aha, ja moram nađemo eksere neke. Ovo je pit stop. Daj, brate, ko je ovo posao? Idi i uzmi da ga natočiš. Imaš ispred gasken. Milanče, trebaju mi ekseri. Okej, done. Zašto? Pa za točak buđavi. A već sam ga stavio. Ne, treba nam ekser da bolje točak legne. Pa ajde, stavi džusa. Gas can, ajde. Šta radiš sad s tim? Ništa. Ček, šta nam sad treba? Čekaj, nešto radi ovdje. Aha, okej. A, Bože, ponovi ovo 500 puta. Ništa. Šta još treba da uradimo? Gledaj se do. Ajde, gledam. Gde si? Opa! Dobro, pa ja sam devojčica. Ajde, šta ima veze? Gle, pola prosipa, pole. Pa zato što si razumeš. Alo, it's filled up with gas. Ajde. E, ti voziš, ja više ne vozim nikad. Beži, ono je bila teška priča. Ček, šta bi? Pa uđi da voziš. Teleportovalo me kod traktora. Milanče, bio si kod traktora. Jao, šta sad s ovim da radim? Milanče, šta si pritisnuo? Moramo da nađemo kulumator, što bi se reklo. Šta da nađemo? Akumulator, to sam mislio, ajde. Potraži ga ti tu i ja idem dole da ga tražim. Ovdje, da potražim akumulator. Da. Ti miš da ja znam kako izgleda akumulator. Ovdje nije, idemo dalje. Pa jel voziš? Kako ne znam kako izgleda akumulator? Si nekad menjala akumulator? Pa ne, zato što i kad bi ga menjala, ne bi ga menjala lično ja. Razumiš? Ma nema ovdje ništa, već smo tražili. Ajde, ja malo uđem, vidim kako je. Pogledaj ovo, pa i mene vrati ovdje. Dobro, ništa. Ajde, vrati se. Bože, što me nervira like, znaš. Potrči. Ja ne mogu da nađem, imam akumulator. Smoten si. Moraš da prestaneš koliko da psuješ, to je prva stvar. Baš onako laju. A dobro, nije da su nešto... Vidi. A jesi ovdje tražio, nisi naš? E, šta? Ne, nisam tu. Ne, odatle sam uzela onaj benzin.
Jao, nešto mi se čulo u ušima. Jesi to ti bio? Ne. Jo, ili ima neka teleportaža ovde? Teleprontovanje? Jo, gle, ja da otišla. Ja gledam od tebe. Ode, devojka po travi. Dobro, ovde ga nema. Da nije u kući. A nije u kući, sigurno, to je glupa. Da nije opet gore. Da, ceniš. Da, ovde ga nema, Deviden. Ajmo gore, ajmo gore. Ajde. Ajmo gore, ajmo gore. Jel bi nam se pojavila ona kao tačkica da je gore? Jesu. Pa ja cenim da bi, ali sad baš nemi Deviden može se... Majde, opet me vozi. A opet, jel? A ti vozi mene ne, a? Majde, meni je super, bolje mi ide. Ja. Brže, brže, brže! To je to? Može. Može, šta je to? Bravo. Ma neće, ovaj plaši se visine i onda uvek kad je tako nešto... Da li je ovde, a? Da se savijem, da vidim. Nije. Ma nemo, ovde su ovi točkovi glupi. Ajmo tamo, skoči tamo. Neće. Ne može. Glup, vrći se nas. Jo, ja mogu samo skočim dole da me ne vučeš po ovome? E, aj, probaj datle. Pa ode nam cijelo vrijeme, može. Može. Siđi, maleni. Jesmo, bez mozga. E, slušaj da ti kažem, jel mora u kuću da se vrati? E, pa ne znam, ja da znam, ja bi davno radio. Pa ti si Milanče gledao igricu. Ja sam gledao da se nećem ušto od dela kad sam gledao. A što ono su vamo vodi? Što? Ne znam, mislim da je to samo... Prank. Lag, da ne kažem bug. Ma nije sig. Nije bio nijedan do sada. Ali možda potrčiš, molim te. Zašto mi je otvorio frižider? Pa tu sigurno nije akumulator, Milanče. Znam, a našao sam pive. A me zezoš? Majke mi ove, gledaš? Pa gledam. Više je bilo retoričko pitanje. Mani se od te kobasice i polazi ovamo. Šta ovde? Horse shoes. E, beši. Iznervira. Brate, Milanče. Nedo. Pa gde nam je akumulator? A možda sviraš banjo ako voliš. Ne, volim. Ovdje ima i tajnu prostoriju. Pa da, tačno tu deda krije akumulator, znaš. Ne, ovdje definitivno nije. Znaš da možda bude kod konja? Zašto? Imaš levo vrata. Pa tu mu je kao... Ja, ovdje moramo zajedno. Ne, moramo. Da, sigurno je to, sigurno je to. Siguran? Ubeđen sam, da. Ne moraš oba, ne da. E, pusti mene ako ja volim. Dobro. Ovdje nije. Ajmo sljedeće. Ovdje je samo sijeno. Ako nije ovdje... Jel' ovo akumulator ovo? Kako izgleda akumulator? Kutija, pa sad ne znam koje boje može da bude. Ovdje nije. Plave, koje boje akumulator? Zavisi kao koji. Plave. Ajmo gore, sad ću im. Ako bi potrčao malo, to bi mi značilo. Levo, ne, moguće da ga nema. Ma Milanče, 100% je tamo gdje smo bili, nego smo ćoravi. Da. Pa ne znam, nemam ideju. Ili možda, smo popravili ono što mu fali? A da, pa to je akumulator. Pa samo to fali, sve smo ostalo sredili. Ja ne mogu da verujem! Iznervirala sam se sad. Da ga guramo? Dobro, ajde. Push pull tehnika. Ajde. Hvala produkciji Lešku. Ja ne mogu ovog Milanča. Ja ne mogu ovog Milančata, znate. Sad sam ja kriv opet. Ništa, ajde samo da ga gurneš i to ti je to. Ajde. Jel može da si gura? Ne može, nema kako. Dobro, ideja na mestu. Ajde, probaj ti da staneš iza da gurneš. A da li treba i ja ovo da uradim, a? Ajde kad ti gađam. Ajde. Glupa, ajmo dalje, je novo. Ja sam svaki put ubacio, 4 puta sam bacio. A ti si bre. Bravo. Ajde. Baci bre. Bože. Kako je to pogodilo? Zato što sam mnogo bolja od tebe, razumiješ? Skam, znači... Trebamo sad na kej da odemo da igramo bacanje potkovica da vidimo ko će pobediti. E, uopšte neću, meni drago da sam te pobedila. Ništa ovdje. Samo da vidimo. Jel ništa? Ne. Bože. Ne mogu, sad sam se već iznervirala jer nemoguće mi je ovo više. E, kak su ti to kutice bile s leve strane? Pa ništa mi izgleda kao akumulator.
Dajde idemo, idi do dede, molim te. Šta da ga pitam, je deda, gde je akumulator, brate? UKV. Ne mogu, Milanče, sada mi je do sad super išlo, što ako me sad dovoljete. Ajde sedi, ja ću pokušati na pogorem, ajde. Ajde. E, a neke žice da nađeš? Pa ne, ja samo blejim ovde. A da, drži. Idi ovamo. E, znaš, Milanče? E. Idi ovamo gde sam ja, nađi žice neke. Pa, koje žice da nađem, Nedo? Ajde, otvori to. Ne, ne, otvori ovu haubu. Produkcija! Jer vidiš, stoji mi da držim, pa ne znaju ni oni odakle znaju. Jer vidiš, stoji mi da držim levo. Što bi španci rekli, help, por favor. E, a Milanče, da ideš ti ovo gde ja gledam. Vidiš? Da ideš ti ovdje gdje ja gledam, jer meni pokazuje da držim ovo... Misliš da je tu? Pa probaj da odeš ovdje gdje ja gledam, vidiš ja pritiskam levo, vidiš piše mi hold. Nešto tu možda treba da uradiš, ne znam šta. Viš kako mi se pojavi LMB levo, jer vidiš? Vidim, a to ti je da probaš da ga upališ. Pa znam, ali što bi mi gledalo ovdje? Razumeš? A možda bug neki? Ma što bi bio bug? Jel mislite vi da je bug? Ste našli? Ma šta smo našli? Ja bukvalno ne mogu da izađem od... E, a znaš da ću da ga ubijem? Ne, ja nemam ideju gdje može da bude. Ništa, aj u kuću. Bože, e, a da nije bre ovo? A ne, to nam je benzin. Ne mogu da verujem. Odo pitam dedu. Baš me briga više. Jer ja ne mogu da veram. Mora to. Nekako moramo da se ukombinujemo da ga guramo. Nešto mora da se desi. Dobro. Ajde, ništa, vraćamo se. Gde mi je bež? Vamo levo. Ima malo problem sa orijentacijom u prostoru. Pogledaj ovo gdje ja idem. Sad tu desi. Ne mogu ovdje. Pa dobro, malo orijentacija problematična. Ajmo obojica iza tamo. Ili jedan mora da pali, a drugi puš. Ajde, probaj, ajde. Ajde. Ja ne mogu, zašto me vodi ovamo? Ajde. Pritiskam. To neće. Pa ne izlazi mi akcija da guram. Čekaj. Šta? Ništa. Nemam ideju. Da. Šta kažeš? Nezgoda. Nezgoda se desila. Tako da... Idemo! Ajde, po točak! Ma daj bre! Aj, šta mi radite ljudi? Nismo mi krivi. Ma jok, ja sam. Ajde, dođi gore. Daj! Dođi gore, nek se telo uvija, platit će ti čika, dobro. A, kako se ne namestio da se ti vozi. Čiko, ajde, vrti taj lanac. Šta je? Sad moramo da idemo nazad po gas can. Pa? Ajde, idi ti po njega dok ja ovo ostalo nakupim. Ajde. Gde sam ja uopšte? Mani se to. Ku, imaš da se spustiš tu. Imaš da se spustiš. Ne, a šakapit ćeš. Šakape, malo da tabanam, razumiš. Alo, vamo. A gde nam je beše onaj SG? Dole je bio. A nije u ovdje? Nije dole, onaj levo. Ček, šta je ovo? Ništa, to je lagvren, što pusti meni. Stvari, aj ti nakupi to tu. Šta da nakupim, bre? Stvari koje nam trebaju, treba nam i ono da... Jel ovo ovdje da podignem? Ne, to nam je za desno, to nam je za desno. To trebaš sad da nađeš, spusti na kut, taj lagvrenč. Dobro. To, i idi nađi onu šipku da podignem auto. Pa ne znam gdje si je našao, nisam gledala. Imaš tu levo. Mislim da tu.
gas canister. Dobro. Eto je pinoš bar, eto ga pinoš bar. Da, možda njega da dođeš. Pa... Si lud? S druge Dobro, strane. Okolo lažeš me. Pa glupost. Ajmo, Nedo, ajmo, Nedo. Ajmo. Kako si pametan, brat. Ajde, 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 sad ćemo da ga liftujemo. Ne tu, a? Neće, Milanče. Čekaj, ne da sipam gorivo, zato neće. Dobro. Ajde, ajde. Čekaj, ajde. Da, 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 da. Drži, drži, drži. Drži. Ajde. To? Držim. Uzeo sam to čak. Dobro. I kako ćemo push-pull sad ovde? Ja sam rešila ovo? Jesi. Reši bre. A šta će, kako ćemo sad? Alright. Now it's attached. We just need to find a lug wrench to... We should attach the wheel before we remove this. Čekaj. Dobro, i šta sada? Ajde. To to. Si ga zavezo. Da, e, ček sad samo da ne zeznemo. Ajde. Now we need something to lift up to pick up to remove the support. No, I need something to... Da podignem sad. Ajde, probaj. Dobro. Dobro. Great. To, evo ga. Jesi, ajde, ja ću push pull, a ti bila je nezgodna, ajde, ja ću da vozim. Bila je nezgoda, zaglavila nam se wrench, ali tako sam uradio prošlo. Da, okej, okay, ne vezi. Može. Pali. Pali na levi klik, pali. Pali, ali neće. Čekaj. Što si odusto? Ne, ja moram, da, ja moram. Ajde. Ma ja guram sve vreme. To je to. Dobro je. Hvala produkciji. O bože, bože. Ovo Hvala produkciji. Ajde, ne sađajte se, nego trčite tamo. Dobro. Milanče, još desetak minuta, Milanče. Znam, znam, sad se treba da ti kažem. Dobro. Šedaj. Ja, mogu ja u prikolicu ili na suvo začevo. Ovog puta ću ja da uzem da vozim. Da, da. Opet. Ne! Ma ne, samo je do ovde trebalo, razumeš, i sad povežemo s ovim. Ana, žice! E, bravo, ne! Kablovi, kablovi, ja ti kažem, znam nešto. Ajde. Ajde. Ništa, on je otkriš, kako sad s tim radimo? Čekaj. Uzeo sam ih, to je to. A kao ti si pametan, ja ne umem to šta ne radim. Ne, ti ćeš voziti onda. Čekaj, dođi ti ove. Ne, ajde bre, ja ću da vozim. Ajde bre, sad ćeš da vidiš. Ajde, spaje žice ti. It actually worked. Yeah, I told you so. Sometimes you just gotta have a little faith. Imali smo da gledaci malo nezgodu, tako da dešava se. Ajde, najboljima. Važi. Jo, ovo dvoje smarača, ne mogu da verujem. Gospođo, opustite se. Ostali su bez puške i bez auta. Ma, ajde, molim te. Imaju kuću celu. A vidi ga deda što ima i štoljpi, je. Deda hoće da se igra sa životom. Ma deda ima... Jo, bože. Ajde, pucaju dedu. To ja džiram. To ti voziš, ajde. E, uleti u prikolicu. Opa, vozi Milanče. Deda, smaraš. I ogradu su im polomili. A, brate, sve. Šta će sad biti? Smo pobegli skroz? Ja sam ubeđen da nismo. Okej. Hey, Basin! We've got cops coming! Step on it! Ajmo. Jao, sad mi je tenze ovako, majke mi moje.
Hoćeš ovde da stanemo ili? Ma ne bre, daj da pucam. Koji je to speed? Ne puci to kad ti priđem. Pogledaj, molim te. Šta? Gotov sam. Pa neće da puca, pogledaj. Ne, ne, ja gledam u tvoj ekran. Ma nemoj ti u mene da gledaš, ja pucam. Ne. Okej, okej. Vozi Milanče, vozi! Jao, jao, bože! Fast and Furious. Nema metkića više. Moram da se dopunim. Odi, odi. Pucaj, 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 bre! Pucaj ga, bre, pucaj ga. Tako je, bre. Nema metkića više, daj napuni se. Ovo sad zahteva special driving skills. Ajmo, DiCaprio, DiCaprio. Tako je, bre, reši policajca, bre. Dođi, dođi. Dođi ti, dođi, dođi, dođi. Dobre, dobre. Dođi. Daj neku rampu da skočimo. Mama, ubit ću se. Može, može između. Smo uspeli. Jao. E, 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 bravo. Bravo, mali. Dođi da te pucam, bre, dođi. Dođi, mamo. Ima i off-road, a? Kakav, e, znaš šta, šokovi. Šta je bilo, bre? Šta je bilo? Dođi da te upucam. Dobre, dobre, može, može. Kakvi su dosadni, brate, odakle im ovoliko automobila? Može, može, poklon dodir, ne može. Goga Sekulić. Jao, bre, to, tenzija. Dođi, dođi. Valjda smo uđe trebali. Samo puci, Redo. Ma pucam, nego me... Moram s dve ruke. Potrošila mi se snaga u kažeprstu. Kako mu udaraju s leđa, ne mogu lepo... Ma šabani, bre, šabani. A, ja sam kriv za ovu. A ovo je neki innocent, njih nećemo. To, to, puni se, puni se. Znaš šta pucam? Na desu. Uuu, koliko sam dobar. Jao, mama! To, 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 to! Rampa, rampa! Alo! Jao, bož! Ej, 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 drži se, bre! To, to, to! Vidi kako ti se nije zapalio do sad! Ma, ko da se zapali, bre? Uo, pa opet neki slow motion. Sam upucala, jesam, bre. Tako je, bre. Bravo, Nedo. Bravo, bre! Pucamo, pucamo! Ubit ću te, ubit ću te! Ja više ne znam kuda trebam da idem. Šta kažeš? Ne znam kuda treba da idem. Ma samo voz! Šta? Ne, Spikes! E, odošao nam gume u auto. Neću, Milanče, neću. Milanče! Gde nam je puca? Nisam ja kriv. To je to, ćemo se završamo. Ma ne, ne, niste kriv, nego mora plivamo. Ju, još izbegam. Beš preko rijeke. Koliko su dosadni, ja ne mogu da verujem, smarači. U brod, u brod, u brod. Ide, brat, u brod. Džiju, bato, džiju. Tu sam, tu sam, tu sam, tu sam. Tako je, tako je. Ajmo, skači! Vincent, Van Gogh, ajde! Ti uskočila, tebe baš briga za mene. A kraljica. Ajde, je li to to? Ništa, sad smo se izvukli. Ajde, kaži ćao svima. Dobro. Dobre, mirno i spokojno. To je bilo to, dragi gledoci. Nažalost, zadržali smo se malo duže na jednom delu tražići akumulator, tačnije tražići kako da donesemo struju do auta. Ali na kraju sve ispalo okej, uz pomoć produkcije smo uspeli da rešimo problem, da restartujemo checkpoint. Tako da, to bi to bilo za treću epizodu Way Outa sa Milanom i Nedom. Ostanite uz kanale TV Arena eSporta i mi se vidimo u sledećoj epizodi. Tako je. Ćao svima! Ćao svima!